Pa za svim ovom videu radimo uglove. Odredi meru ugla koji je suplementan uglu beta koji iznosi 117 stepeni, 42 minuta i 56 sekundi. Dakle, kod suplementnih uglova znamo da je alfa plus beta, ukoliko su to suplementni uglovi, dakle njihov zbir je uvek 180 stepeni. Dakle, zbir suplementnih uglova je 180 stepeni. S obzirom da je beta ovoliko, onda ćemo alfu dobiti kao 180 stepeni minus beta, odnosno minus 117 stepeni, 42 minuta i 56 sekundi. S obzirom da kod umanjioca imamo i minute i sekunde, a kod umanjenika ne, onda ovo 180 moramo drugačije da zapišemo. Dakle, 180 uzimamo jedan stepen pa ćemo imati 179 stepeni. Taj jedan stepen pretvoramo u minute, to je 60 minuta i oduzmemo 1 minut i to će biti 59 minuta. Taj 1 minut kad pretvorimo u sekunde iznosit će 60 sekundi. I imamo minus, ovo samo prepišemo. I sad kad imamo i minute i sekunde kod umanjioca, možemo da oduzmemo ova dva broja. Dakle, 60 minus 54 bit će 4, 59 minus 42, to je 7 i ovde 1, dakle 17 minuta. I imamo 179 minus 117, 9 minus 7 je 2, 7 minus 1 je 6 i 1 minus 1 je 0, dakle suplement će biti 62 stepena, 17 minuta i 4 sekunde. Idemo na sledeći primer. Dakle, odredi meru ugla gama koji je za 43 stepeni, 5 minuta, 15 sekundi veći od komplementna ugla alfa je jednako 29 stepeni, 14 minuta i 27 sekundi. Dakle, prvo moramo da odredimo komplement ovog ugla alfa, pa tek onda da tražimo koji je to ugao za ovoliko veći od tog komplementa. Neka taj komplement bude ugao beta. Dakle, mi znamo da je alfa plus beta jednako 90 stepeni, jer zbir komplementnih uglova je uvek 90 stepeni. Pa ćemo imati da je taj beta jednak 90 stepeni minus alfa, odnosno minus 29 stepeni, 14 minuta i 27 sekundi. I onda imamo da je beta jednako, s obzirom da opet kod umanjioca imamo i minute i sekunde, a kod umanjenika ne, ovo 90 moramo drugačije da zapišemo. Dakle, uzimamo jedan stepen, pa je to 89 stepeni. Jedan stepen ima 60 minuta, ja ću oduzeti 1 minut pa ću pisati 59 i 1 minut koji smo oduzeli je u stvari 60 sekundi. I sad pišemo minus 29, ovo dakle samo prepišemo i sad oduzimamo. Beta će biti jednaka, 60 minus 27, to je 33 stepena, 59 minus 14, 9 minus 4 je 5, 5 minus 1 je 4, dakle 45 i imamo 89 minus 29, a to je 60. Dakle, ovo je taj komplement i sad kaže odredi meru ugla gama koji je za 43 stepena 5 minuta i 15 sekundi veći od ovog komplementa. Pa ćemo imati beta plus 43 stepena, 5 minuta i 15 sekundi, odnosno gama će biti jednako. Dakle, beta nam je, dobili smo 60 stepeni, 45 minuta, 33 sekundi, plus 43, 5, 15 i sad samo sabiramo. 33 plus 15, to je 48 sekundi, 45 i 5 bit će 50 minuta, imamo 60 plus 43, a to je 103 stepena. Dakle, odredili smo taj ugao gama koji se tražio u zadatku. To je to, pozdrav!